ste osmislili svoj program, aktivnosti, kako sve to ide? Ovako, program je osmišljen u zavisnosti od grupa, znači grupe su mešovite, što je veoma bitno za ovaj program. Da bi se ostvario, treba da budu mešovite grupe dece, da bi moglo da se izvede to kooperativno učenje, što znači da deca uče od deca. Svakog dana deca dolaze u tri grupe, pošto je veoma veliki odziv, i ovom prilikom bih se zahvala roditeljima što su prepoznali ovu aktivnost koja veoma znači i veoma je dobra za razvijenje svih intelektualnih sposobnosti kod dece, zato što su doveli svoju decu i vaspitačima, naravno, koji su preporučili ove radionice da budu posećene. Ukupno imamo tri grupe, po više od 15 deteta, svakog dana se sve više povećavaju, preko 45 deteta je aktivirano i dolaze svakog dana, jedva čekaju da dođu. I ove radionice su zamišljene tako što svakog dana prvo uzmemo, odradimo jednu aktivnost koja se zove igra tišine. Na ovoj liniji ovde videli ste malo pre, tu se deca poređaju, odradimo tu igru tišine da bi se svako dete skoncentrisalo za dalji rad. Nakon toga uzimaju ove specifične materijale koji su pogodni baš za decu ovog uzrasta da bi mogla da se razvijaju svoj osjećaj samostalnosti, da se samostaljuju. Zbog toga sam i došla na tu ideju, zato što sam videla da deca, sada ova naša deca, nisu samostalna, očekuju da im pomažemo roditelji i svemu. Želela sam eto da ih podstaknem na tu samostalnost preko Montessori programa, inače ja sam završila taj kurs kao Montessori vaspitač i član sam Montessori društva Srbije. I želela sam u Pirotu da uvedem nešto novo što može deca u kući da primenjuju. Materijali su specifični za razvoj čula, za razvoj svih čula, za razvoj jezika, matematike i sve ostalo što je potrebno deci da se pravilno razvijaju i da napreduju. Za ovo kratko vreme koliko sam kod vas u radionici, zaista mogao sam baš da primetim tu veliku zainteresovanost dece, često vas pitaju, između sebe razgovaraju, je to vaš zapravo i bio zadatak? Jeste, to je bio zadatak i to je u stvari bio i cilj da se deca druže, da deca vide da na drugačiji način mogu da se igraju, bez mobilnih telefona i bez kompjutera, znači to je bio i naš cilj. I meni se veoma sviđaju ove radionice zato što, recimo ja kad sam bila mala, baš sam tako igrala, da kažem, u stilu ove igračke, praktičan život je ovde veoma razvijen. Igre za praktičan život su deci mnogo interesantne. Pa eto, mi ćemo sada baš da krenemo sa tim materijalima, možete da ih snimate, da vidite kako oni stvarno obožavaju i čak dođu ranije pre nego da krene radionica, oni dođu i čekaju, ne mogu da dočekaju koliko im se dopada ovaj način rada. Znači, roditelji mogu kod kuće isto da nastave sa ovakvim radom, a u planu je da počnemo i rođendane Montessori programu, Montessori stilu da radimo rođendane, jer već u Srbiji, u Novom Sadu, u Beogradu počeli su da slave rođendan na takav način, a tamo postoje i vrtići i škole koji rade po Montessori programu.